Jo, jebaću ti mamu, maminu, mrtvu, usta, kunem ti se. Jebala je, znaš gdje ću da je udarim? Tamo gdje je najviše boli, a ja znam šta najviše boli. Makar ispala gora od smilje, kunem ti se. Ne diraj, pušti, nemoj sebi Nema ne diraj, nema ne diraj. Izbacit ću i zato što je klinka, razumiješ, plakat ona će ne otići kapira ovo kući. ništa, razumiješ. Skapirat će sad, neko će da joj pokaže. Daj mi cigaru, molim te. Vjeruj mi kad ti kaže da ništa ne kapira. Naći ću ti posle. Jebaće mamu, maminu, znači mrtvu usta. Sad ću samo za babu da ju se vatam. A nemoj, pušti, bolati, nemoj nju. Janjuše, mene niko ne može, ali niko ne može. Ja ti govorim iz dobre namere. Pogotovo klinka koja je 10 godina mlađa od mene. Znam, ja ti iz dobre namere govorim, pušti, ona je dijete i ona ne veze nema sa životom. Sve dok ne bude pila bensedine, po ceo dan plakala i vrištala. vrištala. Ja sam je savjetovao ko brata, eto ona sad vama govori ovakav si, nakav si, a ja sam je savjetovao fino, ali ne može to. Gotovo je. Kralju to ne može. Pušti je, nek sama radi što misli da treba da radi, to ti je. Jer rečeno govorim ko se bilja da budete umrla baba. Ja sam govorim baba, bolnica, baba, tik-tak, tik-tak, tik-tak i tako cijel dan. Ona je 3 dana gotova. Znamo, ja ti govorim zbog sebe da ne radiš. E pa evo namjerno ću to. Znaš, kapiraš što ću ti kažem? Ja sam išla kod majke u kuću. Ja sam molila njenu mamu da je pusti bre u reality. Ajde gospođo, bit će okej, to čuvat ću ja ovo. Šta sam dobila? To da se ona, da dobije muda, brate, za stolom u live-u, meni da ustane da kaže kao šta ti ovo, pa neka kaže ovo, ono šta ti komentarišeš, ovo što je ono. Pa sad ću da ti jebem bre sve po spicku, nisi svesna sestra. Jedan, taj koji bude pokušao da me zadrži ili bilo šta, jebo je ježa u leđa. Znači neka je brani Jackson, ja nemam veze s njim, boli me kurac, brate. Ja nisam ljubomorna, ovdje nije ljubomora i sujet u pitanju. Ovo je njeno kurčenje, brate, ovo mudašca od pileta koja je dobila sad prema meni. E to. Znaš šta ću da radim? Ja ću da upim svaki dan glava. Kad ustane, ja jaje. Pa kad se namontira za žurku, ja jaje. Smiri se lagano, pušti. Šta? A zbog sebe se smiriš, to će sad da se ćera dok ne ustane da mi se godina. izvini, da kaže izvini Anđela u lajvu pred svima, da ti se izvinim tebi, što sam bilo šta loše rekla. Dok to ne uradi, jebala je ježa u leđa, kunem ti se sada u sve najmilije. Znači, jaka se narogušim ko neka. Znači, vidjet ćeš šta će da radi. Neće spavati, kralj, neće spavati. Non stop ćemo se tući, non stop. Samo ću da ispletem 10 ovih bokserskih, brate, ovako kikica, da skroz i samo ima da je udaram sa svih strana, veruj mi. A pušti. Šta? Ne znaš ti mene, veruj mi. Ne znaš ti mene, brate, kad popizdim ja. Ne znaš ti mene kad popizdim, ali uopšte ne želim ovdje da razumiješ, evo, nadano se udružili i misle da mene mogu isprovocirati. Kralju, ja sam onakav kakav sam, ne mogu isprovocirati mene, razumiješ, to ti je... Ja znam što sam ušao ovdje i zbog čega se borim, ali ne mogu me takvi ljudi isprovocirati u ovom realitiju. Mamu pičku ću da jebem. Kurvetina jedna sa 17 godina se kara ovdje, gleda mi u garderoberu. Znaš kako se preslači? Ovo je kamera, a ona ovako skida gaće. Fum, skroz. Pa brus, pa sise, ja gledam bre da si bre normalna ribo, bre gaće skidam. Ja se okrenem ovako da mi se ne vidi grudi, preslučem se gaće i ostalo preslačim u kupatilu, ti se skidaš go. Jebaću ti mamu u pičku, vidjet ćeš. Jebaću joj seme i pleme i dan kad se rodila, veruj mi. 18. rođendan će da dočeka na Orlovači, brate, ako ja to budem htjela. Vidiš da se Saška, Zorica i Milan udružili, sad mene da podjebavaju, a ne mogu, razumiješ, niti će moći. Pa što ti ne ustaneš, mislim, ja ne znam, brate, Kralju, to vidi narod, pa nešto su se svi udružili, neke jede nešto, ma mislim glupost, kralju, ne mogu me ni isprovocirati zbog toga. To je njihov zadatak.